Dobro jutro, Boro, tebi i našim gledalcima. Da, ovu radnu nedelju počinjemo u Centru za socijalni rad, gde ćemo razgovarati sa direktorkom Marijom Vasić. Direktorka, krajem prošle nedelje na sednici lokalnog parlamenta vi ste izložili, da kažemo, plan koji ste ostvarili prošle godine, pa recite nam koje su to aktivnosti obeležile prošlu godinu. Naš izveštaj je veoma obiman iz razloga što smo imali poprilično posla u protekloj godini. Mi smo imali 7773 korisnika što novčane socijalne pomoći, što porodično-pravne zaštite. Porodično-pravna zaštita je jedan veoma bitan segment rada Centra za socijalni rad, veoma često ljudi to zaboravljaju, ali starateljska zaštita, porodično-pravna zaštita je veoma važna i bitna, kažem, kategorija u radu Centra za socijalni rad. Svaki voditelj slučaja je imao od 120 do 140 aktivnih predmeta u radu, što je izuzetno mnogo, a to smo sve postigli uspešno da obavimo sa 5 radnika manje. Što znači da sam ja veoma zadovoljna radom svojih profesionalaca koji rade u Centru za socijalni rad, zato što nismo imali ni jednu incidentnu situaciju, zato što smo sve problematične slučajeve, što nasilja, što psihičkog lošeg ponašanja, devijantnog ponašanja, rešili na adekvatan način. Ljudi koji su tražili institucionalnu zaštitu takođe su bili zbrinuti na adekvatan način, tako da kažem da mi možemo da budemo ponosni na naš rad u protekloj godini, jer smo i ostvarili, završili smo projekat sprečavanja demografskog kolapsa, koji je u toj kategoriji proglašen za jedan od najboljih projekata, i aktivno smo cele godine, znači, sprovodili projekat radnog angažovanja za lica u stanju socijalne potrebe, i kažem, to je sve urađeno da bi naši ljudi u gradu koji imaju potrebe za socijalnom zaštitom dobili adekvatnu socijalnu zaštitu, pomoć, podršku, i kažem da građani našeg grada što bezbolnije podnesu teške uslove života. Na istoj sednici ste imenovani za direktorku ove ustanove, prokomentarišite samo kratko. Pa znate kako, raspisan je konkurs, sve je bilo legitimno i legalno. Ja sam zadobila poverenje, ja se više od dve decenije bavim socijalnim radom. Moj rad je poznat ne samo u Pirotu, jer sam bila i član, i jesam još uvek član mnogih radnih grupa za izradu raznih pravilnika, zakona, član sam raznih ekspertskih grupa, tako da sam ja zadobila poverenje i upravnog odbora, a i Skupštine. Naravno, kažem, sve je bilo zakonito u raspisivanju konkursa i dalje rada na sprovođenju konkursa. Tu se desila jedna neprijatna situacija od strane, da li da kažem, političara ili koga već, da su hteli verovatno na nezakonit način da urade nešto drugo. Naravno, ja sam ovde da se bavim samo socijalnom politikom, mene drugi vidovi politike ne zanimaju, ali sam i ovde da sprovodim socijalnu politiku i da ne dozvolim nasilje, bahatost i ponašanje arogantno koje bi se možda sprovodilo u odnosu na sprovođenje socijalne politike i u odnosu na sprovođenje zakonitog rada. Pomenuli smo realizaciju prošlogodišnjeg plana, a recite nam šta je u planu za ovu godinu i da li planirate i neke projektne aktivnosti? Mi planiramo pre svega, s obzirom da smo do sad tražili dosta para za sređivanje prostorije Centra za socijalni rad, mislim, dosta puta smo tražili novac koji je potreban za sređivanje prostorija Centra za socijalni rad. Mi pratimo konkurse, naročito konkurse kod Ministarstva pravde kod oportuniteta, gde imamo spremnu projektnu dokumentaciju, i čim bude objavljen konkurs, ako to već nije ovih dana, mi ćemo konkurisati kod njih. Naravno, partneri smo na određenim projektima sa kojima su konkurisale nevladine organizacije koje
trebaju i žele našu podršku, kojima je potrebna naša podrška, s obzirom da smo profesionalci i da se dugo godina bavimo, kvalitetno se bavimo socijalnom zaštitom. Tako da, kažem, mi smo pružili tu podršku za određene projekte koje se bave poboljšanjem, kažem, kvaliteta života u našem gradu. Tako da čekamo rezultate. Jedan nam je projekat također na rezervnoj listi. Čekamo rezultate. Svaki projekat koji se odradi jeste za dobrobit naših građana. To sam htjela da vas pitam, s obzirom da imate za sobom dosta realizovanih, oni su praktično reference, odnosno preporuka da dobijete i sledeći, koliko su važne te projektne aktivnosti kao dodatak na sve ono što inače radite? Pa jesu izuzetno važne, znate, kada ne može država da učini više od ovoga što čini, kada prosto imate ovakvu problematiku i ta problematika te se stalno usložnjava, bavljanje socijalnom zaštitom je u ovom trenutku izuzetno težak posao, izuzetno odgovoran posao, nikad nije ni bio lak, ali kako nam društvena situacija nameće, mi imamo, znači, sve veći broj kategorija, imamo sve veći broj problema, imamo usložnjavanje onih kategorija gde treba izuzetno kvalitetan i dobar rad da se sprovodi. To je, kažem, jedno vrlo osetljivo područje rada, s obzirom da mi radimo i sa psihičkim bolesnicima, radimo i sa nasilnicima, radimo i sa žrtvama nasilja, radimo i sa decom bez roditeljskog staranja i tako dalje. Kada ne možete, znači, da svoje zamisli, ideje i poboljšanje kvaliteta života ovih kategorija ostvarite na ovakav način, vi onda pribegavate projektima, jer su oni izuzetno važni i to je izuzetno dobra pomoć, znači, u prevazilaženju problema i rešavanju određenih problema kada ne možete, kažem, na neki drugi način. Direktorka, hvala i nek vam budu uspešni svi konkursi. Hvala i vama. Eto, Boro, toliko ovoga jutra iz Centra za socijalni rad. Čuli smo kako realizaciju prošlogodišnjih aktivnosti. Sada, evo, smo čuli planove za ovu godinu, a mi ćemo nastaviti da pratimo njihovu realizaciju.